Dečko, dobro večer, dobro došao. Dobro večer, bolje vas našao. Odmah ću ja te pitati, da li se slutilo nekada da bi možda mogao da nastaviš karijeru u Pirotu, mada je u sportu sve moguće? Pa da, kao što kažete, u sportu sve je moguće, ali iskreno nisam se nadao da ću završiti u ovoj sredini, ali iskreno jako mi je drago što ću biti deo ove ekipe i čuo sam da je ovdje atmosfera fantastična, tako da će to biti jedno novo iskustvo za mene. Upravo to, što si čuo dobro pa si rekao idem tamo? Pa iskreno da vam kažem, pre svega, glavni razlog zašto sam ovdje je trener Mitić, čuo sam odlično priču o njemu i kao što znate i sami da je pomoćni u reprezentaciji, kako da ne dođete kod tako jednog mladog stručnjaka koji je voljan za rad i pre svega odlična atmosfera u ekipi, što mi je najbitnije. Publika uvek... Uvek tu, to samo možda bude dodatan plus i uvek će davati snagu i vetar u leđa. Kad se lomi meč, čuo sam da ovdje nije gostima baš prijetno, tako da vidjet ćemo, jedva čekam. Kad sam razgovarao sa ostalima, ciljevi su spajali, mi želimo konačno do te prve B lige ili prve lige ili kako se zove, nije bitno, ti želiš da napreduješ, dakle tu smo zajedno. Da, tu smo zajedno, naravno, ja mislim da je ovo ekipa i klub koji ima visoke ambicije i zato sam i pre svega, kao što sam rekao malo pre, došao, meni je cilj isto da igram prvu ligu, ove godine mi izmakla za malo, nisam se našao 12 u mladosti, nisam vidio svoje mesto, tako da želim ovoj ekipi da pomognem i ako Bog da sledeće godine da nas vidite u prvoj ligi. Kako su prvi utisci, kako u Gribljenu, kako u gradu? Prvi utisci fenomenalno, ja sam oduševljen, napokon se osjećam kao gospodin, svi vas tretiraju i svi vas pitaju kako i šta, to je najbitnije. I vidi se da je nekome stalo u gradu, što tiče grada, uvijek je ludo, na ulici svi na sreću pitaju kako i odakle dolazimo, znaju gdje smo došli, u kakvoj sredini, tako da i oni očekuju od nas da, kako kažemo, mi mladi izdominiramo na terenu. Kako mi kažemo, za fudbal se za radnički navija, ali se košarka voli, to je naša tradicija. Pa da, košarka, mislim, ne bi da pređem fudbalere, ali kad košarku, ono, svim srcem uvek najjače i uvek gledamo da pobedimo. Dobro, radi se dobro, ekipa je dobro. Jeste, ja sam prezadovoljan. Jeste zadovoljan rosterom? Prezadovoljan, odlično. Odlično, mislim da je trener uklopio mladi igrače sa par iskusnih igrača i mislim da je to dobitan recept za iduću sezonu.